Moj utisak koji sam saopštio, to je mlad predsednik. Vidim dosta mladih igrača. Sve to donosi ambicije, donosi energiju, donosi želju. Znam te lično kakav si čovek, vredan, marljiv, pošten, tako da ja se nadam da će sve te tvoje karakteristike stići na parket i da će konačno Pirot, do sada smo bili tu negde uvek, da se konačno popremo gore. Dobro, mi imamo mandat od 4 godine. U principu najbitnije je da u tom periodu mi napravimo taj iskorak o kome smo sad razgovarali. Ja mislim da ove sezone imamo naravno još da dovedemo igrača, ali smo na dobrom putu da napravimo jednu dobru ekipu. Ne mogu da kažem zasigurno da ćemo mi biti prvi ili drugi, ali svakako ćemo se potruditi da se borimo za vrh tabele kao naravno i svake godine, jer Pirot kao košarkaški grad, Pirot kao uopšte kao grad zaslužuje da se dobro kotira na košarkaškom mapi. Mislim da će tako biti i ove godine. Svakako svi ćemo dati sve od sebe, i mi kao uprava i stručni štab, verujem i igrači, s obzirom da ćemo mi dati njima maksimalnu podršku i poštovanje. Imao si dosta posla, koliko mogu da vidim, ima tu dosta nekih nepoznatih likova, ali Mitića znamo. I malo pre kad sam razgovarao s njim, Pirot uvek falilo nešto da stigne gore. Možda je baš njegov dolazak nedostajao da budemo gore. Ja se sjećam kada ste baš vi, kada je dolazio Nikola Ristić iz Leskovca, meni rekli da nam treba bar jedan sa južinškom krvlju ko može da unese živost u ekipi. Ja baš mislim da je Nemanja Mitić taj igrač. S obzirom da znam njegove igre iz prethodne sezone, kako on igra u Aleksincu, maksimalno borben, maksimalno srčan. Tako uvek smo se plašili od njega. Jesmo, naravno, tako da mislim da smo na toj poziciji pet dobili jedno dobro pojačanje. Nadam se će Nemanja to znati da nam dokaže na terenu. Ostalo je da, nažalost, promenili smo ekipu u odnosu na prošlu godinu. Neki igrači su otišli, pre svega Đonić, njega mi najveće krivo što nismo uspeli ga držati. Da, on je dobio bolju ponudu finansijsku koju mi nismo mogli da odgovorimo. Šteta, jeste, slažem se da je šteta, nismo mogli odgovorimo se na tu finansijsku ponudu, ali dobro, bože moj, igrača je puno. Koga nema, bez njega se mora. Mi pravimo dalje, tražimo igrače, pravimo ekipu koja će biti ista ili još bolje nego prošle godine. Marko je rekao da su tu neki igrači na probi, ja kako ih onako na prvi pogled gledam, neki izgledaju dobro, ali neću da prejudiciram. Jesu to novi igrači ili ćete još da ih proveravate? Pa proveravat ćemo, od njih. Da, doći će još neki momci na probu da mi tako vidimo... Tako se radi, da. Da, da mi vidimo kako oni izgledaju, mislim mi, trener pre svega jer je on stručan, naš je čisto da damo neki svoje iskustvo, neki svoj savjet. Pa onda da nastavimo od toga. Ja mislim da iz kvantiteta možemo da napravimo i kvalitet. Znači što više dovedemo igrača na probu i mi vidimo njih, izabrat ćemo bolji igrači. Šta do prvenstva, s obzirom na to da ćete imati vremena? Hoće li biti nekih turnira, pretpostavljam naravno utakmica? Da. Pirot je uvek pravio neku manifestaciju. Jeste, danas smo krenuli se pripremama, znači zvanično smo krenuli i da tražimo sparing partnere za te prijateljske utakmice. Vidit ćemo, znači od 1. septembra bi trebalo da krenemo i sa tim utakmicama, a sredinom septembra, taktični 15. idemo na memorialni turnir u Nišu koji igramo svake godine. Da, da. To ćemo sigurno ispoštovati kao što ispoštovali do sada. I vidit ćemo da organizujemo pred kraj pripreme jedno memorialni turnir koji smo prošle godine započeli, pa želimo da bude to i memorialni turnir i tradicionalni turnir, da to ponovo bude u čast Zvonka Mičića i Bane Desirića. Zovedemo neko poznato ime da podignemo Pirot šans. Bilo bi lepo da svakog dana to bude sve bolji turnir i da ljudi i gledaju dobro košarku, a i mi imamo korist toga sa dobrim utakmicama. Dušane Dimitrijeviću ili Bato, kako te ja zovem, neka je sa srećom. Hvala puno.